Potrebno nam je 700 grama mekog brašna i to stavimo u posudu u kojoj ćemo mesiti, pa dodamo 1 kašičicu soli i sad to malo promešamo. Onda uzmemo 2-3 grama suvog kvasca ili 10 grama svežeg. Stavimo u jednu tako manju posudu, malo ovako pošećerimo, sipamo 100 ml tople vode i promešamo. Nećemo ostavljati kvasac da raste, odmah ćemo ga dodati u testo. Nije nam potrebno da nam kvasac diže testo, u ovom slučaju koristimo malu količinu kako bi nam samo testo omekšalo. Sipamo odmah u brašno i dodajemo 300 ml vode. Sve ukupno sam utrošila 400 ml. Malo sad to ovako lagano promešam. Pa dodam 2 kašike ulja i nastavljam da mešam. Skinem višak testa sa varjače i nastavljam da mesim rukom. Mesim sve dok ne pokupim potpuno svo brašno iz ove posude. Izvadim testo na radnu površinu i sada tu ću samo malo da ga uoblišim. Šta to znači? Da mi se malo bolje povežu sastojci. Otprilike ovako. Testo je i dalje grbavo, ali ga sad ostavljam takvog da odstoji 10 do 15 minuta. Kada testo odstoji, opet ga premesimo. Mesit ćemo ga sve dok ne postane glatko. Neće trebati mnogo vremena, malo samo i testo će nam postati fino. Mesim otprilike 1 minut. Nakon minut testo treba da vam je ovako fino glatko. I onda ga delite na 4 dela. Svaki ovaj deo oblikujemo u loptu. Evo, dovoljno je ovako, sve ivice, pa ovako. I opet sve ovako ivice, pa spojimo u sredinu. Kada to uradimo, svaku ovu lopticu okrenemo i ovako izvrtimo. Izvrtimo dok se ne zatvori. Ovako je dovoljno. Uzmemo jedan tanjir, stavimo testo na tanjir, prekrijemo obavezno najlonom da nam se ne suši, preko stavimo krpu i ostavimo ovako da odstoji 15 do 20 minuta. Otopila sam 150 grama maslaca i dodajem 50 ml ulja. Sve to sad promešam i ostavim sa strane. Radnu površinu pospemo sa malo brašna, a onda uzmemo jedno ovo testo. Primetit ćete koliko je fino omekšalo i otpustilo. Prvo ću ga ovako rukom malo istiskati, okrenuti, da ga uvaljam u ovo brašno i sad ću ga razvlačiti što tanje mogu. Pošto razvučemo, uzmemo ovako i prelijemo ovim otopljenim maslacem sa uljem, a onda i namažemo, razvučemo ovako. Sad ovako. Prebacimo. Pa prebacimo odavde. I sad prebacimo ovako.
namažemo ovako. I onda 4 puta presavijemo. Ovako stavimo sa strane. Ponovo pospemo radnu površinu brašnom. Uzmemo drugi deo testa, pa i njega na potpuno isti način razvlačimo. I sad ovako, odavde do polovine, odavde do polovine. Preklopimo, preklopimo i preklopimo. I sad ovako opet stavimo sa strane. Mažem i poslednji deo, prebacujem i savijam, okrenem ga naopako, stavim preko kesu i vratim onu istu krpu, pa nosim u frižider 15-20 minuta da mi odstoji kako bi mi se maslac stegnuo. Ovako izgledaju kada izađu iz frižidera. I sad uzimam jedan ovaj deo, posipam površinu sa malo brašna, rastegnem ovako sa jedne strane, ako je potrebno pospemo malo još brašna, pa onda i sa druge strane, pa uzmemo oklagiju, malo razlačimo gore dole sa jedne strane, okrenemo, pa sa druge strane, na sredinu stavimo sir. Ove ivice spojimo ovako. Dobro pritisnemo. Okrenemo. Napravimo krug. Stavimo u podmazan pleh. Premažemo od gore uljem. I ostavimo da odstoji dok mi radimo dalje. Uzela sam sad onaj prvi deo, pa ću ga rukom u plehu razvući. Pritiskamo lagano i širimo. Dok ovo radim, rerna se zagreva na 200 stepeni. Rerna mi se taman i zagrejala, pa nosim pitu da se peče. Dok se peče prva, ja ću uzeti ovu drugu, pa ću je isto tako rukom razvući u pleh i ostaviti da odstoji dok se prva ispeče. Možete ovo da radite i u velikom plehu od rerne, da stavite dijagonalno ovako 2 pite. Prva pita se ispekla, vreme pečenja između 15 i 17 minuta, zavisi koliko pečeno volite. Po želji ovako možete malo da premažete uljem i ostavljate da se hladi. Tek sam drugu pitu ispekla, još je vrela, ova prva se prehladila i ja moram da vam pokažem šta sam napravila, koliko je dobra. Ne mogu da izdržim. Pogledajte. Vidite listiće? Vidite piticu? Ništa lepše skoro niste ni probali, a ni videli.